Tiše. Kako te nije sramota? Tiše, ljudi. Okej, okay, završili smo. Završili smo tu temu. Samo rešetanje, jel? Gde si sad krenuo? Baš sad tamo ideš. Ajde napolje. Kaže, posle dobijene bitke moram da popušim cigaru. To mi je gušt. Kad si upalio pentu za verglo. Gde sam stao? Kako te nije sramota? Tvoje pitanje je svako isto. Kako te nije sramota da kažeš da je Milica ljubomora na tebe? Cura te je samo provalila i pokušala da otvori Terzi oči. A ti si sam na kraju pokazao da mu ti nisi nikakav prijatelj. U ostalom, ti nikome ne možeš biti prijatelj. To je ono sa početka. Ja sam promenio mišljenje o tome. Da, svi imamo pravo na promenu mišljenja. Kad smo imali onaj konflikt, kad smo ovde razgovarali, kad sam ja rekao da Milica nije za njega, da, tad sam u tom momentu stoja pri tome, sad stojim pri tome da je za njega. I tako, svi ovde imaju mišljenja, menjaju mišljenja. Evo, ja sam... Kad je to bilo, Milica? Aj, Milica, molim te dobro. Kako ide prvi deo za... samo... Kako ti nije sramota? Ne, ono, kad... Da kažeš da je Milica ljubomora... A, pa ovo je za žurku bilo. Pa naravno. Tako? Šta? Ali za prošlu. Prošlu, za utorak. Tamo upušio li? Da je Milica ljubomora tebe. A ne znam, Cura te je samo provalila i pokušao da otvori Terzi oči. Ma ne znam ja da li on rekao da sam ja ljubomora. Ne znam ja da li on to rekao, ali... Kome sam ja to rekao? Ne znam ti ti to rekao. Kome sam rekao, ja nikad ni sa kim ne pričam o... Nisi rekao da je ljubomora ona zbog vašeg odnosa? A, pa za... ironično kad sam nabrajao. A, pa dobro, ja sam shvatila to kao ironiju, ali nemamo mi stvarno tu relaciju. Evo, vataju se za sve se vataju. A ti ga nisi, da li se setila se? Za sve se vataju. Ne, juče kad si nabrajala. Da, sujetna, ne ironija. Ne, nisam se setila. Nabrajanje kad je... Ma nisam se setila zato što je pitanje bilo... Ja razmišljam šta sam rekao, nisam da nisam... Nemam ja to mišljenje za Terzu i Munju, više smatram da su tu drugari, da prave debile jedno od drugog, ali ja neću da se mešam zaista u to. Milice, sujetno nabranje kad je bilo to. Dobro, znam. Tako da, to je pitanje više za Terzu, da on odgovori, da li smatra da je njemu Munja prijatelj. Ja Munju poštojem kao njegovog druga i to je to. Okej. Pitanje za Saru. Ovo pitanje kažu da nema veze sa ovim što su oni odgovorili. Šta ti misliš? Ja ne znam, nema veze s tim. I meni sad rekli. To je bilo pitanje vezano za ono kad je on birao Terzi s kim će se druži, kad je prigovorio za Mariju Malivuk, između ostalog je provukao i Milicu. I to se odnosi na to. I evo, ko ti kaže što ne može niko biti prijatelj. A zna on sve, daj njemu slušati. Naravno da znam, druže, ja pamtim sve ovde. Baš se dobro navelo u pitanju, da, ono ironično kad sam odgovorio, da, uvatili su se za to i to. Ne znam, Milan kaže da li ironično ili nije, to se od tad odnosi pitanje. Nema veze ni žurke, ni one vešeraja. Ne znam šta je ljudima večeras... Kako mogu to da kažem, ja bio sa Milicom na istoj strani. Ja gledalaca prošle nedelje, pred kraj, kad ste se raspravljali, kad je rečeno da si ljubomoran na Milicu zbog Terzi. Nije to pitanje, to pitanje je za nabrajanje. To ti je za to. Ne, ovo je. To ti je za to, kako nabrajanje. Nije. Ovo sad... To je, bre, za... Kad ste se tu napušavali. Tako je ovde, kad ste se napušavali i raspravljali. Da, ja sam u tom momentu sa Milicom bio na strani, što bi ja to rekao. Ja nisam čula. To vam objašnjam. Ja i Milica smo... Bili na jednoj strani Terze, na drugoj. Ovde u pitanju stoji... To jeste tačno. Za žurku to jeste kako Munja kaže. To jeste Terze nas dvoje. Ma to nema veze sa žurkom. E, ne znam, bolim uvo. Ne znam što da odgovorim jer ne znam na što se odnosi. Neću da lupetam. Pa i to sam navio. A misliš da mu je iskren prijatelj? Pa mislim da mu je iskren drug. Eto, i to je to. Hvala lepo. Okej. Pitanje za Saru. Za 4 godine što nemaju nikoga, oni će da mi govore ko mi je prijatelj, ko nije. Saro, šta ti je Sloba uradio? Pa pričaš kako je kvaran, podvukao da je Lakić je poltron, a svojevremeno si pričala da on ima baš šansu kod tebe, naročito ako je imuća napolju. Aha. Pa da, to je bilo zato što sam ga nominovala kad sam bila u odabranima, pa onako smeta mi, ide mi na živce, iritira me, zato što kad nije bio njegov poltron je sedeo ovde na kraju stola, sad je došao na početak stola. Tako da, eto, ja mislim da je njegov poltron. Vidim da ga je to pojelo, smršao je dosta kilograma, jede se iznutra. Tako da, eto, što još trebam da kažem? Kao da je imao šanse kod mene, ma to je bila samo sprdnja. Ja sam se šalila jako, bi želela da budem sa njim, to ovde je očigledno da ja sa kim hoću da budem, mislim, ja imam nešto sa njim, ali ja sa njim stvarno nisam htela
u ništa da se spuštam i tako da to je to od mene. Pa nisi se spuštala, si se trljala. Milane, šta sve radi, devojke, one najmoralnije, realno. Ja priznam sve. Ja imam, ja sam mlada, mislim. Hajde, čuvaj tebe, Slobo. Jesi znao da ona ima ovako mišlje o tebe, da si kvaran, podmukao, aha, da, dodam, da si Lakiće poltron? Milane, jel mogu samo da dodam? Može. I ovaj, kad sam ga gađala tu papirićem, ja sam ovako pobegla i on mene ovako ufati kao za ruku, kao gde ćeš? Ja rekao njemu nasilniče, sad si pokazao svoje pravo lice. E. Stvarno krenuo rukom? Da, ufatio me ovako povukom. Ne, to je bila šala. Ne, pa nije bio to. Kako na... Za kapuljač udario, jel da? Ne. Povukom me ovako nekako. To je šala, ne. Dario je video. Slušaj, ovako je bilo. Dobro, da, on je povukao, baš je bio razjaren, ja ali do duše Sara ga je non-stop gađala papirićima. Ja i on je govorio ja nemoj, ne gađam, ali ne je baš potrčao i nasilje pokazao. Čupanje za kapuljaču. Sara ovaj... se oko zadavila. Nije baš bilo toliko nasilje. Ne, prema nije bilo uopšte. A on je... Vuko. Meni Ivan kad je davio odabrani moto, su svi ti ljudi rekli da znije, to nije nasilje. Oj, ja nisam rekao ništa. A on je uhvatio za kapuljaču, ja neću da se upričem u tvoju temu sa Ivanom, to mene ne zanima. Ja govorim iz svojih iskustva šta, kako je meni bilo sa Slobodanom. Znači, vas dva niste više dobri. Primetio sam da, ona više ne komunicira s njom, ja neću... Sara je gađala, on je teo s njom da raspravi, ali ona potrčala prema odabranima, kako ona ubrzala, on je uhvatio za kapuljaču i ona u ovom pravcu, on u drugom, i zadavio je i uhvatio je za ruke. I uhvatio je za ruke i prodrmo je. Da, tako je bilo. Ja sam pobegla ovde da se potrčim i nešto sam zapela. Znači, ovde je poenta, ako neko samo čuti neutralan je, onda njegove neke loše osobine i loše strane ne mogu da dođu do izražaja. I onda mu se nakupilo. A čim nešto malo peceš, onda može da bude i nasilje na devojka. Evo, pa nasilnik, kad sam rekla. Da. I onda si neto prišao, rekao, ajde da se ne omakne kontroli. On je malo mrdo i prekinuo. Bolje ti je tako kad se ofarbaš. Stavila sam naočare, zašto nisam pozivio. Ne, ozim, počeš. Može. Ne znam u čemu se radi. Uljubi Darija. Beži od toga. Uljubi Darija da mogu da kažem laku noć. Reci je, molim. Hvala vam, bili ste divni. Ćao. Laku noć. Sutra ćemo nastaviti.